I dobar dan, što opet tako počinjem. Dobro, znači, dobro večer ljudi. Još jedna epizoda preživljavanja, kao što vidite ja sam malo napravio ovu farmicu, napravio ovu kantu, sa kojom ne bi ništa mogao da uradim ovu farmu. Zarobili smo jednu kravu, kao što vidite u pozadini, i čujemo nekog pauka. Eno ga tamo. Dobro, ubit ćemo njega, to nije problem. Ide. Dođi. Hajde, slobodno. Tu. Hajde još jednom. To. Okej. Znači, uzeo sam sav ovaj iron. Evo, nemam ništa, vidite. Super. Mislim, snimio sam ja epizodu, ali stavio sam na mute, da se ništa ne čuje. Ja opet treba da snimam. Tako da, hoću sada da ogradim ovu moju farmu zidom, da ne mogu ovi zombi i svi ovi ostali da ulaze ovdje, da ne gaze i da ne bude više ono, kao kad kliknete motikom, ono. Treba će nam još ovog. Cobblestone wall. I nemamo više cobblestone-a. Pa ja mogu skočiti s mosta sad. Ja, pa ko u životu nima. Ja, ubiću se. Dobro, bar cobblestone nije toki problem, ja. Ajde. Ajoj, sad i ti, gledaj ovo. Ajde. Ajde da istršimo ovaj. Što se dugo kopa? Tako. I nećemo imati dovoljno, po običaju. Zbog one kave sam potrošio dosta cobblestone-a. Ti si kriva za sve. Dobro. Idemo da kopamo. Ajde napravit ću metalni pik. Možda ova epizoda bude kopanje. To zavisi. Što sam stavio string ovdje koliko sam vidio. Kraličkom oka. Yes. Dobro. Da, string. Ne možem ništa s njim da napravimo. Napravio sam luk, imam jednu strelu. Super. Ajde napravimo kao prvo chest. Ajde da budemo kao normalni ljudi i da napravimo prvo chest. Jer ko je ovo treća epizoda, nemamo chest. A nemamo ni kuću. Dobro, ajde stavit ćemo ovdje. I tu ćemo da uložimo ovo. I to je to. I ovo. Okej. Ma napravit ću nove štapiće, šta me briga. To. Imamo dosta irona. A treba mi još drveta. Imam i... sekiru sam odložio u chest. Nisam odložio, kako. Ne razmišljam ni malo. Dobro, uzet ćemo još drveta. Treba da dovedemo jednoj kravi još jednu kravu pa da ih parim, pa da onda bude još jedna krava i onda tako i dalje i tako dalje. Onda ćemo imati hrane napokon. I plus ova bašta, super. Ajde. Sakupljam drvo jer ako mi ponestane štapića dok kopam ne mogu ništa. Ne mogu napravim baklje. Mislim da je dobro. Ajde taman onako. 26 a nemaš, ali dobro, ajde. Ja nemam hrane i to me toliko živcira da... Ne znam. Nemam hrane uopšte. Ali imam irona. Čekaj. Sam ja odložio. A da, nismo ceo stekli, nego... Iskoristio sam novo. Dobro. Ti mi trebaš. Umri. Ok. Da nađemo neko drugo mjesto da možemo da kopamo. Jer ono, nije bilo loše, ali...
Treba mi dobra pećina, ona duboka, da mogu se nađu dijamanti, jao. Nekako bez veze. Da tražimo sad dijamante, koja epizoda, 3. sad. A malo dublje da kopamo da nađemo više metala, to sam mislio. Pa na livadi ću da kopam. Trebao sam da ispečem, ali dobro. Nisam znao da ću naići na kokoški. Sugarcane, to će nam trebati. Jedan da uzmem. Ja sam ovdje preplivao. Tako ću ja znati da se koliko kokošaka. Pa sve će nam trebati. Ajde. Dobre. Sam uzeo sve? Jesam. Koliko kokošaka. Ostavit ću samo bebu, pa kad poraste, spamna se druga i tako dalje. Umri ti. Dobro, neko ostane samo njena keva. Ne mogu da trčim više. Ajde neka pećina bre. Ne mogu da trčim više. Kako mrzim ovo. Ajde, ubit ćemo i ove svinje. Ako me pitate zašto nisam napravio metalni mač, jer mi ne treba, u stvari dobro se snalazim i sa kamenim. Umreću gladi, ja imam hrane, ja nemam kamena da ispečem, a mrzim me da kopam kad dole jer mogu da nađem pećinu valjda. Mrzim ovu vodu ovako potopljenu. Ajde, oj. Kako mrzim, kako me uvek zezne to. Gledaj ovo, i ovo, a nije, to nije voda. Krava. Da li sa... nema pšenice. Umri. Super. I ti isto. Ma ja neću znati da se snađem da se vratim. Dobro, aj morat ćemo da iskopamo. Oj. I baš na ovaj kamen naletim. Koji nije normalan kamen. Mislim, ne u smislu da nije normalan kao se ponaša u ludilu, nego. Nije cobblestone da se dobije. I još jedan kamen. Ok. Onda napravimo ovo. Stavimo ovdje. I furnace. Stavimo 2 uglja. I ovo stavimo da se peče. Umreću od gladi. Ok. Mi ćemo da napravimo samo izlaz da možemo da izađemo ko ljudi. Ajde bre. Što sam kopao sa krampom? Ne znam. Ok. To. Izašao sam. Ajde, speci se ti brže. Neću skačem. Speci se. Dobro, 3 komada. Super. Ajde, brže si speci, bre, nerviraš me. Pa ko zna gdje ću da nađem pećinu, a kako ću se vratim, idem napred i desno. Nisam našao redstone. Nisam išli toliko duboko da napravim kompas. Kompas. Da li da ubijamo ovce da prespavamo? To bi bilo pametno s jedne strane. S druge strane. Opa. Ide. Dođi. Umri. Critical isp... Bože. Pa daj bre, kad pre su se stvorili ovoliko bre. Ide mi ona rupa sad. Ovdje nazad. Čekaj bre, pa ja sam lud čoveč. Jer ovdje. Nije. Ne ovdje napred. Tako negdje. Ovdje kod drveta, to. Slučajno sam postavio to jer drvo. Super. Ajde ti si speci. Ali nemamo dovoljno vune, imamo i 2 vune.
Ajde da gađamo skeletona. On je nam najveća pretnja. Moramo da ubijemo spajdere. Pa gdje mi je strela? Ajde dođite bre. Ću sve da vas pobijem. Dođu bre. Ajde bre. Critical. A ne mogu critical salo. Dođu ti bre. Ti mi trebaš. Jedan string. Dobro, imam 2 strela, super. I bam. Ajde. Bam. I critical. Ha, ovce. Ajde. Ajde bre. Hop. A sam je našio je. Idemo. Ha, daj bol. Ti treba da mi daš šargarepu. Ništa šargarepu. Sam mi ne trebate, a vi koliko vas je. O bože. A dobro, paukovo oko može za neke potione. Za u buduće. Dobro. I ti si došao. Beži bre. Brutalno. Tako. 12 levela. Ekstra je. Ajde. Napravi krevet i zaspi. Idemo dalje. Kako dobro pevam. To mogu spavam. A ima ih dosta napolju. Super. To ćemo uzeti. I ovo. I ovo. I ovo, šam se. Da li idemo napred? Pa, to bi nam je jedino najpametnije bilo. Još samo će mi pukne mač. Ajde, dođi bre, sad se kriješ iza drveta. Sad bežiš. Ne možeš da me udariš, a? Sine! Znao sam čim... Oni gore, čim me udare ili upucaju, šta god sad. Opa, jer ovo pećina! Ne. Kako me nervira, joj. Ti me nerviraš. Dobro, idemo dalje. Tamo sam... Idemo tamo napred. Kroz šumu. Ovce, pa šta ćete mi sad? Dobre. Stavit ćemo drvo. Ne, krevet. Drvo. Da znamo da smo odatle došli, jer ovo šuma ipak. Bilo bi cool da nađemo psa. Ili ti ovog vuka. I evo ga ovo. Ok, znači, našli smo ovo. Može da prođemo. Ovo je pećina. To. Sad kući ne sjećam se. Da li imamo neke dobre stvari? Ne sjećam se. Mislim, sjećam se, ali imamo tamo i ovu baštu i sve sad. Ako se izgubim bez veze, ali imamo ovdje dosta isto stvari. Koliko uglja ovo neću da uzimam. Dobro. Idemo. Znači ćemo još irona, to znam, 100%. Ajde. Što neće da svetli ovo? Dobro, ajde. Sad kad ovo nije cave, nego neka samo šupljina. Ima još 2 puta one, ja mislim da je... Da, sam došao. Tu ćemo da stavimo par ovih. Tako da znamo da smo odatle krenuli. Ovo mi se sviđa. Evo ga. Iron! Znao sam da ćemo naći iron. Biće ovo duža epizoda, ja mislim.
Ma i da bude, ne, to nije problem. Odavno mogu ga snimati duže od 15 minuta. Op. Ajde bre. Opa. Ovo mi se sviđa, ovaj cave nije loš. Bežite dalje, imam baklju. Gde se čuješ? Nisi ovdje, nisi. Okej. Malo ćemo ubrzati stvari sa metalnim krampom. Više me nervira sporo. Istrošit ću ga, imam još irona, bojim ovo. I sad smo našli 4, 8, koliko sam našao već. 7. Semice na lotu. Tako da, isplati mi se, mogu napraviti još 2 krampa i da mi ostane jedan višak. Okej. Opa, idemo. Da li idemo dole? Ili ovuda? Ma bolje da lepim stepenicom. Čekajte još. Baklji. Imam mi dosta uglja i na početku imam milion uglja. Tako da mi nije problem. Evo tako. Ide. Evo ga još irona. Dole ću da idem. To je ekstra. U sljedećoj epizodi očekujte da ću biti kući. Ili ću da napravim kuću. Nešto od toga očekujte 100%. Neću se ukopam u zemlju. Jer onako imamo svega. Nema tu još ničega. Našli smo dosta irona. Evo, ugledajte i ovdje iron. To je ekstra. Evo, to ćemo da uzmemo. I ovo. Mislim, nikad ne bi ostavio iron. Da imam milion irona kući, nikad ga ne bi ostavio. Već ko znam za šta će mi trebati. I da ne zaboravim da uzmem kamenje. Najosnovniju stvar, u stvari. Ko me nervira izvore. Ha. Te da pojedemo. Ovo ćemo da držimo. Pa odakle više ova voda, bre? Evo ti kamenje sad. Evo ti. Evo ti. Dakle ti. Aha, imam zemlju sad. Aha, evo ti. Sad sam se zatvorio. Puh. Pa čekaj, odakle te više? Evo ga slepi miš. Ja ne znam odakle bre ovaj izvor više potiče bre. Ajde. Zato volim zemlju na neki način bre, gledaju. Te dobijem ekstra kad ono pukne creeper na površini. Onda pokupim samo i... Opet kopam sa kamenim. Ali dobro šta. Gde? To. Čujem pauka. Napravit ćemo metalni sad mač. Metalni sad mač. Definitivno očekujte sljedeću epizodu da ću da budem negdje drugde. Napravit ću drugu kuću. Pa. Opa. Opa. Ne. Beži od mene, beži bre. Srčani udar. Dobro sam. Brate mili. Znam da ga čujem, ali... Otkud sam znao, bre, koliko ih je... Nisam znao da će baš ovdje da bude. Sad smo na nivou gdje... Gdje je moguće da se nađu... Evo ga spawner! Kako to da je jedan blok? Evo ga spawner. Bežite bro! Puh bre. Aha, aj sad.
Dobro, ne mogu kroz jedan blok. Aha, aj sad! Super. Napravit ćemo... mač. Neću još okolo pravim, nervira me. Ok. U chestu ima irona, dobro, super. Ajde im ostavimo. O, gunpowder ću uzeti. String isto. Hljeba. Op. Ne, seeds, ne dam seeds, nikad u životu seeds. Vratim flashy bone. Dobro, bone može da mi posluži. Oh. Tako da smo htjeli napravimo mob. Uj, sine moj. Znao sam da je iza leđa, ali ga nisam video. Beži bre. Šta bre? Umri bre. Ne, koliko hljeba. Mislim hleba, zezam se malo. Au bre. Znao sam da mi iza leđa, ali nisam ga video. Krenuo sam se na jedno vreme i nisam ga video uopšte. O super, ajde. Pšenica. Dobro, znači jednu pšenicu ne trebamo da posadimo za hleba. Ok. Brzo tamo, bre. Brzo tamo. Ovo sam namjerno polomio da pod 1 ne bi umro i pod 2 jer ne bi mogli da iskoristimo kao mob farma. Ovo je 1.000.000 blokova duboko. Zato. Au, koliko vas je bre. Da nije ovo drugi spawner negdje. Ma nije. Au bre. Gdje mi je meso? Imam i hleba. To dosta. Mislim dovoljno, ne dosta. Još dublje idemo. Vidio sam irona gore, neću ga propustim. Opa. Uzmi to. Mislim, bit će sad redovniji klipovi. Jer... sad je raspust. Da. Sad je raspust. I imam više vremena, naravno. Možda ponekad ne bude klipova jer sam kod tate ili kod brata ili tako nešto. Ali bit će ono jedan dan. Neće biti možda jedan dan klipova. Ali uvijek će biti možda i 2 klipa u jednom danu. Mislim, ne obećavam ništa, ali najverovatnije 90%. Lava, može i dijamanti. Možda. Imamo cobblestone. I da, ne zaboravimo da uzmemo cobblestone. Sine. Op! Ne znam što sam iskočio. Ajde. Zlato! Ok. Jedno zlato. Što jedno zlato, što... možda je okolo ima još jedno zlato. Ajde, molim te. Op! To. Ovaj klip će se otprema 1.000.000 godina. A, dobro. Sto dijamanti. Ispalio sam se. No dobro, im i prvi put da sam se ispalio. Opa. Mislim, volim ja ove prolaze jer osjećam da će nešto da bude. Ne smrt creepera, pauka ili... kako dijamanti, to zebam. O, bože. Još dublje. Napravit ćemo oklop jer imamo dosta irona. I kad imamo 450 irona. Još irona. Mislim, ništa ne fali. Dosta irona. Da nađemo dijamante za enchantment table. Mislim, prvo za diamond pickaxe. Op! Uf. Koliko? Eno ga lapis i redstone. Ovo je screenshot. Screenshot!
Vidite koliko je raznovrstost ima. Eno ga i gold, eno ga. Brate, evo ga još golda. I opet jedan gold. Dobijemo 2 golda za sword, ali ne treba, to nije Mineplex. Da se kod njih računa kao Iron Sword. Ajde da se... Ja mislio pauk. Ono smrdljivi šišmiš. Ili ti sapimiš, kako hoćete. Ide. Iron Ur! Sljedeći epizod istražimo ovo gore. Ispada. Lapis! Kako sam rekao, lapis! Sam neko da me ne gurne. Up! Mosak radi, bre, to šta te briga. Up! Na trenutak sam pomislio da uzmem lavu i da na površini napravim cobblestone generator. Da se ne vraćam opet u mine ovdje da... Koliko to glupa ideja u stvari. Mislim ni nije. Na neke načine jeste, a na neke nije. Pokupit ćemo sve. Sve. Ide, op. Ok. Ide. Opet mi fali blokova, ja ne verujem. Imamo granit. Super. I ovaj jedan blok ću 100% nasraditi. Tako da, ajde da uzmemo. Usput kad uzimamo ovo, ćemo jedan blok. Ajde, redstone. Ovaj put možemo da koristimo redstone. To! Uzimamo ga za džabe. I lapisu imamo dosta za enchantovanje. U buduće. Ajde i taj jedan blok. Gde? Aha, evo ga. 2 ekstra. I ovdje mračno. Ma bilo koji mrak, jer mogu se spavnaju. Redstone torch. Ide bre. Terite se. Mislim, terite se ne ono u PM, nego terite se kao dalje odavde, znate. Na šta sam mislio, nisam 100% mislio onako naš, bez veze. Još irona! Ne. Ja sam predvideo da će da bude tu lava, tako da sam uzeo još jedan blok. Ti ova epizoda traje mi 10 godina. Sad ćemo redstone. Ovdje ćemo se sagraditi, ali tamo ima i rupica. Rupica. Ok. Super. To ćemo... Ovako. Ček, imamo još blokova, imamo. Stek! 65 irona ima. Ja ću ovo morati da podelim u 2 pećnice. Ajde još blokova. Mogu da... Ne mogu. Ubit će me. Ajde napravimo još ovog. Ajde bre. Ma volim ovo, imam drveta. Još malo drveta. Bolje da se samo zakopam. Bilo mi bi pametnije. Ok. Znači napravit ćemo 1.000.000 pećnica. Nije mi ovdje crafting table, zaboravio sam. Ok. Crafting table. Imamo kompas! Mislim, možemo da ga napravimo, ali nećemo još. Note block! Jej! Koji nam sad ne treba. I nemamo cobblestona! Jej! Uzmemo još cobblestona. Stavimo ovo u pećnicu i završavamo epizodu nakon 1.000.000 godina. Mislim 10, rekao sam pre 10, ali sad sam rekao 1.000.000 jer... Ne znam što pričam više. Meni je zabavno ovako da snimam jer... Onako volim igrice i sve to, ali... Nisam zaluđen onako, baš zaluđen, wow. Normalno volim igrice, kao svi.
Okej, znači, ajde, idemo u rupu. Idemo u rupu, stavimo ovo tu, ovo uzmemo pećnicu. Gdje je pećnica? Gdje je pećnica? Pa čekaj, sam ja čorav. Aha, tu je. A da, crafting table ne može da gori, da. Ok. Čekaj. Ok. Tu ćemo staviti pola. Dobro, to nije tačno pola, ali ajde. I tu stavimo sve. Ovdje, tu. Stavimo tu. Da se peče. Stavimo malo zlata da se peče. Ovo je duga epizoda bila. Ovdje sve. Nemam više drveta, to je sad loš. Ugasi se, bre! Zato je goralo. Dobro, znači, završavamo ovdje epizodu. Sljedeća možda bude posle. Vidjet ću. I onda, kad se ovo sve ispeče, napravit ćemo oklop, to je 100%. I nalazimo dijamante. I vi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poz!